Gospodine Zlatanov, krenulo je bolje nego što se očekivalo. Jeste da su bili to susreti ovde na vašem terenu, ali dva veoma jaka protivnika. Osvojili ste bodove i sada, ja bih rekao, sa mnogo više energije i optimizma putujete u Leskovac. Pa tako je. Posle dve utakmice kod kuće koje smo dobili, mogu da kažem sa jakim protivnicima, protivnicima koji pretenduju na prvo mesto. Te utakmice smo dobili, sad idemo u Leskovcu, dočekuje nas Loga. Evo, spremamo se cele nedelje, znači, za tu utakmicu. Totalna nam je nepoznanica što se tiče tih gostujućih terena. Nismo igrali da vidimo kako se ponaša publika, kako se ponašaju domaći igrači, kako se ponašaju sudije na tim, jer to je opet zona, nije neka kvalitetna liga. Ali spremam igrače na sve, znači i na što se tiče sudije, što se tiče pritiska domaćih igrača i nadam se da neće biti problema. Da gledaju sebe i svoju igru. Molim? Da gledaju sebe i svoju Tako, igru. Tako, da gledamo samo igru, da se ne obaziramo na sudijske greške ili namerne greške ili kako to bude već. Vidim, imate, da tako kažem, veliki broj igrača sad na treningu. Da li to znači da ćete imati i kompletnu ekipu za nedelju? Pa tako je, vratio se i Aleksandar Ilić. Međutim, ja ne bih sad rizikovao, pošto je to ipak povreda kolena, da se to ne ponovi. Znači, neće sad biti u kombinaciji za ovu utakmicu. Tu je Lazar Mamić koji ima neke probleme sa glavoboljom, ali bit će za subotu spreman. Ostali igrači su tu, pa vidjet ćemo. Ima dosta igrača u pravosti što se tiče treninga. Svi se zalažu, svi su orni da igraju, pa vidjet ćemo. Atmosfera čim se pobeđuje uvek bolja, vidim i ljudi sa strane, navijači, ljudi iz rukovodstva su tu, veliki broj navijača, jedinstvo je odlično krenulo. Pa tako je, svaku ekipu drže rezultati. Da nije bilo u prve dve utakmice rezultata, svi bi se polako slanjali sa ti ljudi koji su sad oko jedinstva, ne bi dolazili. Međutim, ja se nadam da ćemo nastaviti uspešno i da okupljamo još više ljude ovamo oko jedinstva. Šta znate o rivalu, ste dobili neki podatak? Pravo vam kažem, sem trenera i čovjeka koji vodi te ekipe, ne znam nikog. Nismo uspjeli da saznamo ništa. Dobro, mi gledamo sebe, pa kako bude? Tako, ako mi odigramo dobro i poslušamo ono što se dogovorimo u slačionici i sad na treningu, mislim da neće biti problem. Neka je sa srećom. Hvala.